Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Čika Gojko, Čika Gojko, jel stigu Čika Jablan? Jel Jablan došao? Nije stigao još, što? Pa treba da mu dam ove zavoje, Hanza, prosto što mi je rekao da mu ponesem. A to je valjda zbog ovog slučaja od sinoć. Ali vi znate šta se to desilo? Pa znam, Petka nam je javila. Boso, požuri sa ovim pečenjem. Javila mi Petka na jutros, ovaj se napio noćas Jablan, ko sto, od sto... Stolnjak? Ne, stoka, bre. Otpuzao je kući i priča Petkana da je došao bauljajući ušu, spavaću sobu, počeo da se svlači i ugleda sebe u ogledalu. I počeo da vrišti, Petkana, koji je ovaj švaler u našoj spavaćoj sobi? I onda se iznervira, zategne pesticom u ogledalo, misleći da će da nokutira ovog švalera. I seče tu prste i još se izvinjavo, kaže, izvinite, nisam znao da nosite naočare. Postoju najmanje dva stila za oblačenje. Ovaj što se cakli, to je moj omiljeni. A VJ Slavka koja će sada da nastupi u vaš televizor, ona protežira onaj minimalistički stil. To znači da se minimalno oblađi i ništa se ne cakli. Kod mene može da caklite i to, nego što se same pesme tiče, ona ulazi u suštinu. Kad smo mali, kažu, ne smijemo da lažemo. Čim malo porastemo, i dalje ne smijemo da lažemo ni u vojsku ni u školu. Ali kad se bračno obavežemo, e onda moramo da govorimo istinu. Gorko i da oćeš nikad neće biti slatko. Malo nije mnogo, lepo nije ružno, znači veseli smo uvek kad nam prođe tužno. Istina je, vidiš pile. Istina je, pazi da ti kažem. Istina je svuda oko nas, kuka. Istina te grize kao pas. Slatko, slatko. Laž je lepa, ali prođe, a istina trajno tloče. Istina je svuda oko nas. Istina je svuda oko nas. Uši nisu oči, ladno nije mlako. Dakle, kad je nešto teško, onda nije lako. Petao je kvočka, ako je bez kreste, vidiš ništa nije nešto, već ono što jeste. Istina je. Molim vas, samo bez mistike. Istina je. Nemoj ti to meni sad tu ovdje, znaš. Istina je svuda oko nas. Istina te grize kao pas. Vidiš pile. Vidiš pile o tri kile, sredovečni cile mile. Istina je svuda oko nas. Uši nisu. Istina je svuda oko nas. Istina je svuda oko nas. Kvočka.
čeka, istina te grize kao pas. Mnogo laži lepa, ali prođe, a istina trajno glođe, istina je svuda oko nas. Vidiš bile, istina je svuda oko nas. Istina je svuda oko nas. Istina te grize kao pas. Laži lepa, ali prođe, a istina trajno glođe, istina je svuda oko nas. Istina te grize kao pas. Laži lepa, ali prođe, a istina trajno glođe, istina je svuda oko nas. Samo malo, moj, molite, pikavaca imate dosta? Imamo. E, fino. A ne falite se, kakav je ručak bio, a? Dobar. Čekaj bre Gojko, čekaj bre čoveče. Od kad se losos služi sa rogovima, molim te? Nije vada to je takav bio. Pa jeste, pa to, djevojte. Pa to, kuvarica. Boso bre. Ma jeste, pa sam ti ovo rekao kad lososa spremaš da mu skloniš rogove. To ima smisla. Izvinjam se. Gojko, šta je ovo? Ko je? Pa to što se čujete. Ajmo, op, op, op. Ajmo, op, op. Gojko! Ko je ovo? To je profesor Paja sa rudarskog fakulteta. Gazda Pajo, pa znam ga po tabanim. Pajo bre, pa kad sam vas pitao jel hoćete nešto slatko posle ručka, nisam mislio na moju kelnericu. Sve samo na srpskom. New love, na primjer kao nova ljubav, ili turšija kao moje omiljeno kiselo jelo. A sad se vraćamo na književnost, ovo sad što čitam, to je, moram da uzmem lupu, to je tajna suvog bunara. Roman. Tu, malo da vi objasnim o čemu se radi, tu se neki čovjek plašljivi iznemogao, sakrio na dno bunara, poneo samo gajbu ove pijaće vode flaširane i dotle sam stigla. Dalje ne znam, te se vrćem na top listu i dok traje ova pesma ja ću nastaviti da čitam baš interesantno Tajna suveg bunara. A pesma se zove... E pa već sam rekla, Turšija. Zovu, to je lepo ime, kad te vidio da bilduješ se nogu zovani me. Na ruke brazletne, na noge mišići, plašim te zali, ipak ja ti moram prići. Turšo, Turšija, mozak si mi popila. Grli ljubi sve do zore, šampione majstore. Tušo, Turšija, mozak si mi popila. Grli ljubi sve do zore, šampione majstore. Suturen pa levo, najđi mi oko moje, moje slepo crevo. Bez tebe sam tušo, koleba bez kvasac, ja sam kao hipokocka, ti si vatrogazac. Tušo, Turšija, mozak si mi popila. Grli ljubi sve do zore, šampione majstore. Tušo, Turšija, mozak si mi popila. Grli ljubi sve do zore, šampione majstore.
Srebara, da li da potražim pomoć kod veterinara? Mora da te turim i u ovu strofu, pa do ljubavni zanos ko šiva u kofu. Turčo, Turčija, moze si mi popila, grli ljubi sve do zore, šampione majstore. Šampione majstore. Dušo, dušija, moze si mi popila, krvi ljubi sve do zore. Šampione majstore. Sva sam se naježila, ali to što ja izgledam isto kao pre 12 godina ne znači da je ovo repriza. Koja je sad godina? Sena 2014. Znači, ovo je reunion, a ovo je naš komšija Zoki. Dobra. Hoću da kažem, sine, da smo se ponovo okupili. Da. Ponovno okupljanje zbog novih viceva, starog morala, najnovijih strebljenja, za bolju budućnost. Gledajte nas uskoro, a mi vas pozdravljamo, sine, i vas, gledalce, i čitalce. I slušalce. Sve. Ćao. Na ovu jaknu piše Popstar. A u sljedeći spot, javite se hitno, nastupa Popstar. Gavra, uz pomoć Prckovića. I to je ona nenadmašna pesma. Puna romboida, puna klaustrofobije. Onda neke lepote, neke nutrine, nešto što izlazi ki trava i cvijeće. I tako tu. Kad me čapi depresija ili kad imam krizu, ja sednem uz gramafon, primaknem se blizu. Pustim staru ploču koju srce traži, jer mi pesma sa nje uvek bol ublaži. Volio bih znati ime tog pjevača, što me s ovog singla dovodi do plaća. Ali nije važno pjevačevo ime, već ta divna poezija, prefinjene rime. Hoćete da riknem, ako sad ozebem, zatvorite prozor, majku li vam je. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jeli vam sestru, sestru. E svi su novi hitovi šuplje sadržine, a poruke tekstova prizemne visine. Nemaju početka, bog me ni kraja, zato im je sredina skroz bez sadržaja. Jedino spasenje, kako ne bi šeno, nalazim u singlu koji sam pomenuo. Na njemu je pjesme koju duša oće, smiruje me puckanje ove stare ploče. Jutros mi se kosa uplela u četku, raspleti me draga, jeli ti tetku. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jeli vam sestru, tetku. Današnji pjevači što tjeraju modu, snime dva CD-a pa ne trago modu, niti imaju sluha, s ritmom slabo stoje, glas im bez jačine, vibrata i boje. Ovog mog pjevača da privežeš kraće, taj bi svojim glasom rastjero srdaće, jer on ima raspon, dikciju i stila, ne mora da viće ko iz petnih žila. Preksi noć sam seo na žvakaću gumu, koli je zalepi, jeli mu kumu. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jeli vam sestru, kukumu, kukumu. Šteta što ovako vrstan interpretator pjevanja mora da ostane anonimus, jer s obzirom da sam izgubio omotnicu njegovog singla, a naljepnica se oljuštila, nikad neću saznati njegovo ime, zato ako ovo čuje, nek mi se javi. Hoćete da riknem, riknem, ako sad ozebem, zebem. Otvaraj sve prozore. Majku li vam je?
harmonikaš za poneti. Apsolutno neverovatan spoj praktičnog i umetničkog. Harmonikaš za poneti je vrhunac domaće estradne tehnologije. Praktičan za ispraćaje na svadbu, proslave pri otvaranju testamenta i slične happeninge. Harmonikaš za poneti svira pod stolom, spava u kepeku, ne hvata se za čašu dok svira i što je najvažnije troši. Malo, jer radi na pršutu, mladi Luka i stari Kajman. Svakako naručite naše portable harmonikaše. E, Đole, ti si tražio čačkalicu? Jesam, Gojko, jesam. Sve su mi već razdeljene po restoranu, ali imaš sreću. Sa drvarem i baš sad su javili, stiže novo pakovanje. E, hvala. Od 12 boksova. Čekaj, mogli smo sada da krenemo, pa ako biste bili ljubazni da naplatite. Evo, sad ću da samo da uzmem. Ja, ne samo da vam se ceo restoran blista i cakli, a mislim, sva sam se naježila, nego moram da vas pohvalim i za još nešto. Znate, sve što ste servirali, ali bilo je potpuno čisto i isprano. Pa isprano, mi se trudimo da budemo baš sterilna atmosfera. Ili, a kako si primetila to? Pa znate, sve što sam pojela imalo je ukus deterđenta. Deterđenta? Jo, jeste, sad ja ne znam kako ću, ja to imam gastritis, znate. Ovo je, znači, molim. Gojko. Šta je? Kaka je ovo dlaka u mom pasulju? Šta, pa trućaš ja jablane? Pa si zaboravio da si naručio pasulj sa tankom koba abasicom roštiljkom. Boga mi! Dognali smo se do drugog mesta, moje DJ Slavojkine liste. Tu nas očekuje jedan lepotan sa tanki brčići. Bata kraba. Pesma se zove Kukulele. Svadr ti! Kamero tu kasale, kukulele, kukulele. Anga miši cigan male, kukulele, kukulele. A saroga jasno dele, siro malen kukulele, siro malen kukulele. Kukulele, kukulele, e pa kale na dokleve. Kao leće mandatelo, sela da dekano velo. Kukulele, kukulele, e pa kale na dokleve. Kao veće mangatelo, sela da dekano velo. Kale site kale denga, kukulele, kukulele. Mani me se avrelenga, kukulele, kukulele. Šuće mori deva stani, tu kamero piromani, tu kamero piromani. Kukulele, kukulele, e pa kale na dokleve, kao leće mangatelo, sela da dekano velo. Kukulele, kukulele, e pa kale na dokleve, kao leće mangatelo, sela da dekano velo. U prethodan spot smo videli i Šanu i Lengu, one dve sestre što su batakrabe pomagale. One se oblače u moj butik, što je i vidljivo, i vama preporučujem da se specijalno obučete za večeru, ako još niste večeravali, jer bo na prvo mesto moje top liste je tajna večera. Samo da mi kažem, trenutno čitam Međunarodni rečnik psovaka, koji je priručnik za fuzbalske i košarkaške sudije, da tačno znaju šta im je neki igrač rekao u prolazu, ne da nagađaju. Dakle, Međunarodni rečnik psovaka. To preporučujem svakom sudiji. Ne bi imala više ništa da dodam. Na tajnu večeru omiljena lica, na tajnu večeru.
večeru pristigoše gosti, kuće pored koga da razmesti kosti. Jao, kakvi gosti, Bože me oprosti. U brata Albanca, puntanjir prebranca. U brata Slovenca, teleća kolenca. U brata Bosanca, te psija ribanca. U brata Hrvata, hrvatsko-srpska salata. Na tajnu večeru omiljena lisa, tajnu večeru omiljena lisa, kadrovi strukture sa raznih sedmica, kadrovi strukture sa raznih sedmica. Na tajnu večeru zdravica je prava, si iskreno žele da komši crk, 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 crkne krava. Neki će da mezne, ali svaki gleda da komšiju zezne. Jao, kako svaki vole da komšiju zezne. Ispred Srbijanca, sarma sa reparca. Ispred Makedonca, tetovac iz lonca. Ispred Vojvođanca, činija rezanca. Ispred Crnogorca, špikovana ovca. Na tajnu večeru omiljena lica, večeru omiljena lisa, kadrovi strukture sa raznih sedmica, kadrovi strukture sa raznih sedmica. Na tajnu večeru zdravica je prava, si iskreno žele da komši crk, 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 crkne krava. Znaš li ti onog policajca Blažu? Blažu iz Savskog Venca? Jeste. Znao. E, dobio je novog ortaka, zovu ga Džihta. Njega ne znam. E, novi je. I njih dvojica pre neki dan stoje čoškare, tamo dežuraju. Kad najlazi neki čovjek, i tačno novog Džihtu i kaže, gospodine policajac, koliko ima sati da znate? I Džihta izvadi svoj mobilni, pogleda, uveri se, vrati mobilni i čuti. Čovjek ga pogleda i ode. Mislim, nešto je zajebao, mislim. Ne, poslije 2-3 minuta neka žena iz kontra pravca nailazi, ponovo na Džihtu. Izvinite, koliko ima sati? Opet Džihta vadi svoj mobilni, gleda, vraća mobilni i ništa ne odgovara. Žena se skloni, prekrsti se, kad će ti Blažu? Po Bogu, ortak, što zajebavaš ove ljude, gledaš u mobilni i ne kažeš im koliko ima sati, nema smisla, ipak smo mi neka ovdje službena lica. Normalno. Džihta njemu kaže, Blažo, pa kako da im kažem koliko je sati, šta bi ti radio kad bi na displeju vidio ovo što ja stalno gledam, a piše, 12 podeljeno sa 29, šta da im kažem? Molim te, nemoj da im ljackaš tako novo stvarno. Šta si rekla, da ste se preselili? Da, da, pre mjesec dana. Pa, koja ti je sad adresa, gdje živiš? Sad smo u bloku broj 5. Bloku broj 5? Šta? Pa dobro, nije rekla da živi u Sveski na kockice za četvrti razred prvo polugodište. Može drugo. Šta? Nemoj da je zezir, Baki. Znaš ti da me počela da peva? Da. I to sama peva. Sama. I to zna da peva. Aha. Ajde, kako ti pevaš? Pa uvek pevam bez efekata. Aha, a umeju dva glasa? Ajde, krato, ajde, zlato. Jeste, jeste, jeste. A koristi i vokoder. When you look, try with me.
Can't you see? Ma, vreme, prosčuperčina, prostačina jedna. Čekam, vreme, šta si se uzmovala toliko? E, svire, stojim sada na stanici da dođem ovde, kapiraš? Čekam tranđu uredno i jedan tip mi se upilje u facu. I gleda, i gleda. I meni pokrov, i on priđe i kaže, ša je sina, ša gledaš? I šta ti rekao? Pa meni kaže, razmišlja sina, da li imaš građevinsku dozvolu za taj pudar na licu? Napucam ga presnicom, sobalim se. Mala glava, jaka pamet, bolje džip nego grip, ne daš zajam, nudiš savet, ko je go, nek je bos, ti za biznis imaš nos. Bolje išta nego ništa, bolje slast nego čast, kad si vlasnik gradilišta, igraš skeč, a ne meč, daješ reč, al nikad kreć. Svima nam je desna koža, jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno. Nisi gušter nego zmija, bolje med nego led, da si bumbar baš ti prija. Bolje mlad nego star, rođen si da budeš car. Mudre misli samo sleću, bolje mir nego čir, imaš pare kupiš sreću. Bolje zdrav dok si živ, bolje nevin nego kriv. Svima nam je tesna koža, jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno. Znaš da sečeš i bez noža, bolje tost nego post, ne svrbi te tuđa koža. Nego kažeš hoću još, ti si dobar, on je loš. Svima nam je tesna koža, jer se skupila od pranja. Nije čudo što je tesna kod ovako teškog stanja. Važno je da se redovno spava, važno je da se odmori glava. Nikog nisi zavrnuo svesno, nema zašto da ti bude tesno. Ja sam bez razloga pio, parka su bila ta pića. Ko sam u stvari bio, kad nisam deo tvog bića? Ne mogu voleti sebe, ako prestaneš da me želiš. Jer ko sam ja bez tebe, kad me na pola deliš? Ne mogu voleti sebe, ako prestaneš da me želiš. Jer ko sam ja bez tebe, kad me na pola deliš? Familija, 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 familija. Ne propustite u ovoj emisiji takmičenje za laskavu titulu Promućurko nadelje. Takmičiće se sestre Tomanija i Užinka Ćumur, bračni par Bujica i Lenče Vitošević, naravno i braća Picopevac, Jordan i Želidrag.
Poštovani gledalci, evo, uključujemo se u fundamentalno takmičenje za laskavu titulu Promućurko nedelje. Pored mene su dva simpatična kandidata, to su braća Pico Pevac, gospoda Jordan i Želidrag. Jordane i Želidraže, ukoliko želite da osvojite ovaj divan pehar impozantnih osobina i veličina, morate da odgovorite na pojedno pitanje za početak. Gospodine Jordane, kakva je razlika između pesimiste i optimiste? Sad! Pa pesimista misli da ne može da nam bude gore. A optimista? Optimista misli da može da nam bude još gore. Odgovor je uglavnom tačan. Gospodine Želidraže, kažite vi, šta je to? Okolo mnogo peruški, a u sredini boksovi cigara, ulošci i male flašice sa vinjakom. Sad! Dakle, okolo mnogo peruški, a unutra boksovi cigara, ulošci, unučići i lučići. Znam šta je to. Kokoške trče oko kioska. To je strafike. Bravo, bravo. I to je divno, skoro tačan odgovor. Hvala lepo. Dragi gledalci, uz mene su Tomanija i Užinka Ćumur. Dve simpatične sestre iz Dobanovaca koje će svoje znanje ukrstiti sa ostalim takmičarima, pretendentima na laskavu titulu Promućurko nedelje. Dakle, želite li da budete Promućurko nedelje? Da, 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 to nam je želja. Morate odgovoriti onda na moja sljedeća pitanja. Ajde. Tomanija, koncentrišite se, molim vas, gledajte u kameru i recite. Šta radi teča Borko dok u samoposluzi puzi po podu? Iste, mislim samoposluge, uz one gondole. Pa teča Borko dok puzi po samoposluzi i po njenom podu, on u stvari traži niske cene. Odgovor je potpuno tačan. Jo, hvala vam. Užinka Ćumur će nam odgovoriti. Da. Pogledajte u kameru, nasmešite se svojom neizmernom, neizrecivom lepotom i recite, molim vas. Koja je devojka koja ide u prvi razred srednje škole najzgodnija, a u igri su plavuša, crnka i smeđokosa? Pa plavuša. Plavuša je dakle najzgodnija. Zato što ona tek napunila 18 godina. Pa dobro. Jasne. Pa jeste, ta, ja, jasne, tačno je, tačno. Ja, super. U redu. A gde je pehar? Uj, jebate. Prevoga konačno jedan bračni par koji se takmiči za titulu Promućurko nedelje. To su Bujica i Lenče Vitošević. Bujica, jedan visok, markantan gospodin, njegova supruga, dama, Lenče, sićušna, ali i pametnica, po očima se vidi. Recite nam, Lenče, pametnice, naravno, tačan odgovor se očekuje od vas, od dvojice ćelavaca, ko je ćelaviji? Pa ćelaviji je onaj koji ima veću glavu. Jeći ćelaviji! Bravo, bravo, i treći put, bravo. Gospodin Bujice, molim vas, recite nam, šta je preduzela vaša supruga da bi imala siguran seks? Zaključala je vrata od automobila. Šarmantno, ali ne znam da li je tačno. Tačno? Tačno. Onda, bravo, bravo, to je tačan dogovor. Odgovor, da. Wasn't mine, but he was cool. Do you know where is that man? Que j'ai les idées beaucoup plus claires depuis que j'ai fait de la danse. Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. So Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world.
he never called. I was fooled to think it's fate. Listen, Frankie. Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. Claire, the picture fit us. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Plavša, šta kažeš da mi organizujemo od petka uveče do ponedjeljka ujutru jedan tako pravo dobar vikend? Ja, Brckoviću, kako je to romantično. E, romantično, pa šta? Pa može, može. Može? Znači, dogovoreno? Da. E, onda vidimo se u ponedeljak. Baki. Šta? Pišem jedan seminarski. Šta, još studiraš? Da, još studiram. Što? Što se ne vreš jebote, znači mislim, penzija i to, pa mora misli čovek na vreme. Pa mislim, ja uplaćujem za penziju preko studentske zadruge, nemoj da brineš ti. Pa po to do 63. godine ima da uplaćuješ. Pa ja još nemam ni 40. Dobro, šta ti je pitanje tu? Pa nemam više pojma šta mi je pitanje. Da, da, pišem seminarski o stresu i o besu. U, to imam. Šta imaš? Imam i stres i bez sine. Ne, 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 ne trebaju mi statistike, baki. Naš narod, da li znaš statistički podatak, znači, koliki procenat Srba živi u stresu i u besu? Mislim, pusam statističkih podatak. Da? U našoj zemlji 20% Srba živi u stresu i besu. Dakle, 20%. Samo 20? A ostalih 80% su veseli. U Švajcarskoj, Nemačkoj, Austriji, Australiji, Kanadi, Americi. Ima ja jednu rođaku na Novom Zelandu. Ej, ono je isto spavljeno. Čika, komšija Raču, pišem ovde jedan seminarski rad, pa mi treba vaša pomoć, ako možete da mi pomognete. Još studiraš? Pa da, još studiram, pa šta? Mora do 63. godine da uplaćuš penziona. Pa ja još nemam ni 40. Dobro. Uplaćujem penzijano preko studentske organizacije, nemojte biti sredstvo. Šta je pitanje? Tema je bračne veze. Alu. Pa šta, uf, ja sam se setila da ste vi možda zgodni za tu temu, jer ste uvek pominjali vašu suprugu kao, kako ste ono zvali, da je lepa kao filmska zvezda, kao ko beše? Kao Charles Bronson. Kao Charles Bronson. A ne bih sad lamentirao nad svojim brakom, pošto to... Zašto? Komši, prijatelji, ja juče za malo nisam... Flipnuo? Zamislite mene, koji sam pre 15 godina, sticajem okolnosti od jednog Italijana iz Napulja, na jednoj audiciji kupio Maradonin dres. Mislite na aukciji? Mislim na aukciji, da. Aha. Maradonin dres. Dobro. Za relativno jeftine pare.
uštirkao ga, obesio ga u kredencu i čuvao ga svake nedelje kad treba da idem da gledam ove naše futbalere. Prvo otvorim kredenac, malo se zagledam u onaj broj 10 na Maradoninom dresu i napunim dušu, zatvorim kredenac i onda gledam ove naše. Šta se dogodilo? Prekiče, moja žena hoće da naprasno nešto uradi korisno u stanu, da pere prozore i kao finu pamučnu krpicu izvadi Maradonin dres. Učinio je se mekan i pogodan za tu aktivnost. Zgužva ga, nakvasi ga, sipa onu hemikaliju. Natakne na potviš i krene da radi, da radi, da pere, da pere. I ono, ona desetka se pretvorila u nulu. Što je pravo? Nulu. Što je pravo prozor, patus, šap? Svrka, kad joj je krenulo sa prozorima, nastavila je dalje. Pločice u kupatilu, patus u predsoblju, uništila mi je dres. Ja naiđem, vratim se. Sviro ti, Maradona. Kući vidim, ona u fronclama, ona srećna što sve je blista, a ja smrknut. Pukne, pukne sve preda mnom. Ste imali šampanje? Promeni se od jedan put. Ja shvatim da ne mogu više tako. Ne mogu više da budem ja neko ko će da ima obzira prema ženi, prema svima. Jest. I shvatim da će najbolje biti da ja odem u oružanu pljačku. Kako? Oružanu pljačku. To se vi poznati kao miroljubiva lopunda. Šta je rekao, pano? Poznati ti miroljubiva lopunda. Rekao je da ja u komšiluku, a i šire, važim kao miroljubiva lopunda. Jezretne, što je tačno. Pa da, tačno. Ali, kad mogu da se ovi neki menjaju, mogu i ja da se promenim. I ja sam se promenio, uzeo svoj pištolj iz fioke, oprao sam ga kako s polja, tako iznutra, istrčim na ulicu i šta? Najbliža mi je bila knjižara, upadnem u knjižaru i sučem taj pištolj, a tamo dvoje ljudi sa pultom, jedna žena, jedan muškarac. Ja kažem, tišina! Mada su oni tog trenutka već čutali, ali morao sam da kažem. Pa da. Morao sam da izlijem to iz sebe. Da. I pošto sam rekao, tišina! Da. A uperio pištolj u tu ženu, pitam je, kako se zoveš? Ona kaže, Živka, ja na to, poštedit ću ti život, pošto se i moja majka tako zvala. Miroljubio. Tu mi kane suza, obrišem je. Okrenem pištolj prema muškarcu, pita njega, a ti, kako se ti zoveš? Ko velim, moram da znam u koga ću da pucam pre nego što opljačkam njihovu bogatu blagajnu u knjižari. Da. Čovek kaže, ja se zovem Milomir, ali zovu me Živka. Ja trebalo je da pobije sve. Ja bacim pištolj i izađem. Da izvinete, krčumi, creva, kikar, danska osovina od traktora. Ili od onog kamiona, tamića. Prema tome to je znak da ja moram da otidem nešto da prezalogajim. Vas pozdravljam i, ko što obično biva, izjavljujem ljubav s jednim poljubcem. Ljubim vaša Slavujka.